Odličan nam je odziv obzirom na epidemiološku situaciju, obzirom na ovako jako teške vremenske uslove. Možemo reći da smo zadovoljni. Krećemo dakle ranom zorom da ispunimo svoju dužnost i da glasamo za Srpsku listu na Kosovu i Metohiji. I naravno, evo vidimo, sve epidemiološke mere su ispoštovane i u autobusu. Tako i u autobusu, i gledali smo da predupredimo sve na nešto na što bi mogli eventualno da izgubimo vreme, da bismo jel na vreme stigli i odradili ono što danas treba da odradimo, što jeste cilj, a to je glas za Srpsku listu i naravno osvajanje svih 10 mandata.